Tara, dobrodošla u studio Dinamant, dobrodošla u ovaj prekrasni frizerski salon, sa nama je vlasnica Silvana. Silvana, dobar dan. Dobar dan, Boris, dobar dan, Tara. Dobrodošli u studio Dinamant. Silvana, u vašem studiju Dijamant koristite isključivo L'Oreal Professional. Koristim L'Oreal Professional već više od 15 godina od kada je došao u Hrvatskoj i jako sam zadovoljna, klijenti su jako zadovoljni. Tara, kako se tebi sviđa L'Oreal? Ja sam jako dobro poznata sa L'Orealovim proizvodima, od maska do razno raznih ulja, što za oblaživanje, što za njegu. Recimo, kad je u pitanju bura, obzirom da imam ja jako frkavu i živu kosu, jako puno mladih kosica. Jednostavno, nešto tako je preko potrebno da bi smirilo elektricitet i da bi kosu lijepo sve, da bi kosu očuvali i da bi se frizura... Tako je. Silvana, kako ćemo frizuru napraviti našoj Tari? Pošto je vani kišovito i vlažno, mi ćemo izgladiti kosu i lepršovu i dnevnu frizuru. Meni se jako sviđa, tebi Tara? Savršeno, danas obzirom da pada kiša, mislim da izravnati kosu bilo bi naprosto nemoguće. Sjajno. Evo, ja se zahvaljam, a svim našim gledateljicama i gledateljima, koji su jako sretni što evo ga upravo ovu emisiju snimamo u Poreču, reći ću da nam vrate da obavezno dođu u studio Dijamant kod našeg pravog stručnjaka što se frizure tiče i naravno da isprobaju L'Orealove proizvode. Silvana, hvala vam lijepo. Hvala lijepo studio Dijamantu, hvala lijepo L'Orealu. A nakon ove krasne frizure mi odlazimo u Rijeku, idemo u mas po cipele. Može? E, idemo!